Za najveći, najpovoljniji i najraznovrsniji izbor dresova posjetite sajt FYY Sport, link imate u opisu klipa. Veliki pozdrav svima leđaci, ja sam Iđo, dobrodošli na kanal i danas nastavljamo sa kvizima na mom kanalu. Danas kao što je trenutno klipa pogađamo tim po njihovim sponsorima na dresu, tako da ovo će biti fora, ja bih rekao, a? Dobra stvar kod klipa je ta što sam promuho, tako da nećete moći da čujete moje glupe krike, tako da tu ste se spasili. A vi ako želite nastavak ovakvih kvizova, samo želimo do vas dvije stvari, a to su like na klip i subscribe na kanal, tako će znam da se ovo sviđa i neću vas manam više, krećem odmah na taj kviz. Pa da vidimo, znači kaže da je ovo kao lakša verzija, znači ima lakša i teža verzija ovoga klipa, pa da vidimo, ovo je lakša kažu, a? Level 1 easy kažu, pa da vidimo šta su nam spremili to, Chevrolet, ovo je Manchester United, to se zna odmah, ajmo dalje, neću da gledam, to je Manchester. Ovo je Bayern München, Telekom, brate, ono, Bayern München 300%, tako da, brate, ovo je stvarno za amatere kviz, ovo bi pogodio i Matija sve, ovo je Manchester City, znači, nisam ni vidio logo koga sponzora, znam koji je tim, ovo je stvarno lagano, ovo je stvarno easy, i ovo Hama Teres, nije Chelsea 100%, tako da, Chelsea, brate, si normalan, mene ovo postavljaš ovakva pitanja, brate, nevjerovatno, stvarno, pa da li ste vi normalni? Ajmo dalje, ovo je Liverpool, brate, stvarno, jeste vi normalni, ovo je Liverpool, čovječe, ovo je Liverpool, ali vidio sam da ima i teža već za klipa, ako ćemo kasnije da pogledamo poslije ove, tako da, vidimo, to je onda pravo, level 2 medium, Jeep Juventus, brate, Jeep, ja, valjda Juventus, ne znam koliko ja znam, Jeep nose Juventusovci, tako da, to je to, tu su svi, sva braća, tu je Sturaro, ovo je Tottenham Hotspur, brate, aj, javno, Dele Alli, nešto odade, kao šta radi, nema pojma, nema više odade, kao, nema pojma više. Nija Fed.com, što je ovo Monaco, brate, 100% da je Monaco. Tako da, pa da, mislim, ovo je doktorica, laganica, šta ću vam kažem, Dortmund, brate, Dortmund, fucking Dortmund. Ajde, pokazuj, to je to, Borussia Dortmund je to. Ajmo dalje iz iste pare, šta je ovo, ovo je Inter iz Milana. Ajmo dalje, Inter, brate, Nerazzurri, svaka čast, ono, niste mi dali ništa mnogo teže. Level 3 je hard, vidimo šta kažu. Šta je sljedeće, šta je ovo, Ziggo, ovo je Ajax, ja bih rekao, brate, da, ja, ne, nije Ajax, mi jeste Ajax, jeste Ajax, ubosaka, to je to, dobro je, Hyundai, ovo je Hyundai, ko nosi Hyundai, stop, ko nosi Hyundai, ko vozi Hyundai, neću vam stopiram, ajde, ne znam, Lyon, brate, zaboravio sam na Lyon, svega nisam zaboravio na Lyon, Nef, šta je Nef, brate, ali stvarno šta je Nef, ne znam, stavi mozak na sekund, Galatasaraj, jeste, brate, Galatasaraj, au, meo, ovo je, brate, onaj Porto, Tekino Suarez, brate, ovo je Porto, ovo se zna, ovo je klasika, ovo je Rakuten, Rakuna, to je Barcelona, 100%, još se vide boje crvene i plave, tako da ovo je lagano rakunat. Pogodio sam, brate, skoro sve, tako da ovo je lagano, idemo sad na taj teži. Vidimo šta je to brat spremio, kaže, pogodi timove po sponzoru, imamo 6 sekundi, pa da vidimo, brata, šta kaže. Level 1 easy, Yokohama, ovo je, brate, Yokohama Tyres, to je Chelsea, koliko ja znam. Pa da, brate, nova sezona Chelsea, tako da ovo je dobro. Ovo je dobro, standard, ovo je Liverpool, vrate, šta me pržiš, ovo je bilo prošli klip, alo, ovo je, vratite mi pare, alo, vraćaj pare, što sam platio kada ovaj klip, ovo je Dortmund, je ovo Dortmund, vrate, jeste, power to create, je li ovo Dortmund, nije, yes, dobro, ajde, ali ovo je easy, ima vjerovatno još težih, tako da imamo šta, ajde, Tottenham, vrate, pa vrati mi pare, neću da gledam, ovo je Tottenham, vrate, ovo je Inter, ovo je, šta je ovo? Medium kažeš. Molim, jao! Southampton, la, znao sam da neki Engles, brate. A ovo može biti Zvijezda, može biti Schalke, može biti Zenit, ne znam koji je tim. Vjerojatno za Schalke, a? Idemo dalje, ziste pare. Ne znam, stani. B365, ko nosi, brak? Nemam pojma, stvarno. Stoke City, jes! Ali što stave boju drugačiju, nije mi jasno, Lete, ovo je Napoli. Lete nosi Napoli, tko znam za sebe, tako da ovo je Napoli, brate, 300%. Pa da, brate, braća Napolj. Idemo dalje iz iste pare, level 3 je hard, imamo, kaže, 8 sekundi, ovo je mog, pošto je kao teže. Ali da vidimo šta kaže. Au, šta je ovo, čovječe, šta je ovo?
Šta je ovo? Šta je ovo? A ne, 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 stani, stop. A ne znam, a ne znam, ne znam, ne znam šta je ovo. Bormut, jeste, jeste Bormut, kuku meni. Šta je ovo, prijatelje, me ti sprdaš, brate, me ti sprdaš. Jao. Wolverhampton, da li šta zna, ne znam, lupio sam ukolom ime tima. Za Atletico Bilbao. Atletic Bilbao, kuku meni. American Express, kolo si American Express na majice, stani. Vegan, brate, vegan, vegan, vegan. Glibavi nosi to. Čak sam, brate, falio ime tima, ovo je Brighton, ovo nije vegan, ono, tako da, ovo, glupi idžo. Idemo dalje, evo, Pameza, kao je neka Italija, brate, Pameza, keramika. Da li ovo možda... ne znam, Torino neki, nemam pojma, nije šta lupio sam ime tima. Nemam pojma, neki Italijani, Villarreal, Villa jeste, Villa... Pa dajte mi tim, dajte mi sponsor u boji pravi, neću da ja mijenjam boje, rate, ovo je stvarno teža, rate, za pogodit, Betway, ko nosi Betway, ko nosi Betway, ko nosi Betway, ovo je lagano, pazi ovo, neću boljeti, ovo je lagano. Ko nosi Betway, čovječe, ko nosi Betway, vej, znao sam, West Ham, svega mi... Stao mi mozak, jao mene, šta kaže, very hard sap. E, ovo je Hoffenheim, brate, ovo je Hoffenheim 100%. 100% Hoffenheim, brate, za prije sam bio ubijeđen. E, pa da, brate, znam da oni noće sap, ono, toliko valjda znam. Blue bold like us, brate, šta ste mi vi dali, šta je ovo? Ovo je prevara, neka, nemam pojma šta je ovo, brate, ču Valencija, stvarno, brate, pa dajte mi sponzora pravog. Ja znam koji je sponzor Valencija, niti mi interesuje, Post banka. Ovo je stani. Real Sociedad možda, nemam pojma, lupio sam ime tima. Ne znam, brate. Pa da, brate, Mehen Gladbach. I dali su mi ga u pravoj boji i nisam pogodio. Pa bravo, Iđo. Ej, stani, Seleko. Ovo mi je, brate, na vrh jezika, stani, brate, aj. Ne, falit ću i ovo, kuku meni, pa da, Lazio, da, znao sam, brate, ovo sam znao, stao mi je mozak, svega mi, znao sam da je Lazio tako neki tim, Letu, da li je Marseille, evo je Marseille, 300% je Marseille, brate, a kako nije Marseille, palim sebi šamar, nije Marseille, odvaja sam, greten, mislim da je Marseille, svega mi, brate, bonus runda, šta kaže, pogodi sve timove koji ima sponsor Fly Emirates, evo ga, Milan, PSG, Benfica, Arsenal, šta ima još, brate, tu, Milan, Benfica, PSG, Arsenal, ima još, brate, timova su ime Fly Emirates, sponsor, evo ga, Milan, evo ga, Benfica, evo ga, PSG, a hamburger i Real, brate, lagano je Real, zaboravio sam na Real, čovječe. Evo vidite kako mi stao mozak, brate, znam da je Flymerit sponsor Realu, zaboravio sam na Real, brate, pa prsli, iđo. Kako sam prsao ko sjelica, čovječe, ne mogu vjerovat. Okej, ljudi, ja sam se, boga mi svaljavao, vi pišite kontakte kako ste vi pogodili, kako ste promašili, tako da, gdje ste se vi zezvali, vidimo vaš, gdje su moji rđaci griješili, a? Ako želite nastavak, samo želim dvije stvari, a to su like na klip i subscribe na kanal, tako će znam da vas na klip sviđa i to je to. Neđe smara više rđaci, vidimo sljedeći klip.